Ja sam Dragan Pavlović, domaćin današnje Bibijake. Ovo je mnogo stara slava Bibijaka, to je dečija slava za zdravlje, za sreću i za napredak u kuću. I srećna svima Bibijaka koji god slave. Širom sveta se ova slava slavi. Srećna slava svima. Mi smo danas došli da zajedno sa našim građanima Smederevske Palanke romske nacionalnosti obeležimo njihov praznik, slavu Bibijaku, ispred lokalne samouprave. Pre svega smo tu da bi dali podršku i da sve ono što ćemo u narednom periodu da radimo zajedničkim snagama, da poboljšamo standard Roma u Smederevskoj Palanci i da se trudimo da jedni drugima pomažemo, jer mi smo svi građani Smederevske Palanke, a mi ćemo se svakako truditi da i u narednom periodu poštujemo sve njihove praznike, kako praznike, tako njihovu kulturu, tradiciju i običaje.